Evo danas pričam malo o šlihterama. Ne znam da li ste vi upoznali neke šlihtere, ali sigurno da jeste. I danas ću da vam ispričam kakve sam ja sve šlihtere upoznao. Ja sam upoznao šlihtare, brate, znači ono, da nema dalje ono, najgore ono. Znači, imam neki primer ću navedem, evo, upa mi sedimo, kao obične kolege, sedimo napolju, ono, tu na pauzi, ovo ono, i dosta ljudi koji bljuju tu firmu, ovo ono, sve najgore, bukvalno, zapalili bi firmu, proklinju dan kad su se zaposlili, trte mrte, ono, znači najgore stvari što mogu da budu. Ali sve se to menja u trenutku kad dođe neko od prepostavljenih, tu među nas sedne i tako dalje, onda oni svi bukvalno ili ćute ili krenu kao da se raspituju o poslu, sad njih to sve interesuje, ono kao kako ćemo ovo, šta ćemo, ono kao oni se opterećuju oko firme i to da bude sve kako treba. Pa tipa onda da ima oni koji dođu kao pitaju da skuvaju kafu, da odu da kupe cigare, da im kupe da jedu. Znači, tu nema blama uopšte što sedimo nas 20 tu. Znači, to menja se, čovjek se promeni u tom trenutku kad dođe neko prepostavljeni, u sekundi bude, znači kad pogledaš, bude đavo i naravno krene da se smeje ko prosto, ono, brate, bukvalno smeje se nas, njegov podrig, ono, kad podrigne, njima je smešno, ono, brate, što je podrignao kao super, ono, umesto da kažu da je svinjo ili tako nešto, to su, bre, ljudi koji su, brate, katastrofa. I onda tu kao cerekaju se, bukvalno vidiš u očima, vrate, da boje se nešto ne pogreše, da ne kažu nešto pogrešno, ono, suze im u očima, koliko su, brate, napeti. Što sad tu neko sedi od prepostavljenih. Ne znaju kako sad da se dokažu u tom trenutku da su oni kao za firmu, za napredak firme i svega ono što sam rekao. A imaš oni koji kao, tipa, kući spremaju klopicu, pa kao donose njima tu, da jedu, pazi, istimaš se, ono, da kući napraviš neku klopu i doneseš kao tu, tipa, prostorima kao da jedu, i sad onda oni treba da vide kako si ti dobar čovek, a mislim se što nisi dono što radi za minimalac, brate, što nema leba da jede, brate, razumeš, ako si ti tako dobar čovek. Nego što sam sebi nabacuješ, razumeš, da te ljudi loše gledaju i mišljenje, da imaju loše od tebe. To sve radiš da svi vide i onda sutra dan opet počne da bljuješ tu u firmi, da treba da se zapali, da baciš bombu i trte mrte. Znači, najjače šlihtare, ja nisam video ono šlihtara, radio sam dosta firmi, ali ovo je sad trenutno da radim, to je katastrofa. Bukvalno mora da se osvrćeš svakog sekunda, znači će neko te zabode nož u leđa. Zato, te šlihtare još ne rade samo takve stvari, to kad je dosta kolega tu u krugu zajedno. Mislim, možete zamisliti šta oni rade kad su sami sa tim nekim prepostavljenim, kakve su to priče. Cinkare, brate, ono, bukvalno cinkare pokopavaju nekog drugog da bi oni se uzdigli i ispali koliko su oni verni firmi i koliki su oni u stvari radnici. Znači, to je strašno. Ali ljudi vole, uglavnom, pričam sad i za prepostavljene, vole kad im neko titera. Možda im kući niko ne titera tako kao što im titraju te šlihtare na poslu i možda im se žena toliko, muž ne sme
kući, koliko im se te šlihtare na poslu smeju. Možda zamislite, da to njima imponuje, prija im. Da su im kao zanimljivi i da ima neko da obrati kao pažnju na njih. Znači to je najgoreja sorta ljudi, brate. I zato, kažem, te sve šlihtare treba samo kontradejstvuju. Samo kad krene da se creka nešto, da se sklanjaju ljudi od njih, jer ne misle dobro nikome. Ja mislim, ljudi, da vi isto imate takvih šlihtara na svom poslu. Mislim, 100% sigurno sam morao da bude uvek, negde mora da bude šlihtara na poslu, jer svi trče kao većoj zaradi sa što manje rada. Ako ste čovek, onda budite to što jeste kao čovek, radite i nemojte da ljubite nikom cipele da bi bio bolje plaćeni ili na nekom boljem radnom mestu. Mislim da to nije cilj, to nije dobro ni da se proslavi kao neki napredak. Kad znaš šta si uradio i kako si dospeo do toga, treba onda kažeš tima, svojim drugarima ili familiji šta si ti radio da bi došao do toga, a to je sramotno, mislim da ti sad kući, kuvaš i nosiš nekome obroke u firmu. Znači, to je ne samo to, i cinkarenja i spletkarenja mnogo ima. A vama, ako se svidi ovaj video, lajkujte, šerujte, komentarišite i volio bih da čujem kod vas kakvih ima cinkara, kakvi su to ljudi, dole u komentaru napišite, jer ja nisam mogao da ispričam ovaj video klip, ne mogu da ih gledam, to su lige najveće koje mogu da postoje, koje treba da se pazite. Zato dajte vi svoj komentar dole, like, subscribe-ujte na kanal, šerujte ovaj video ako želite i možete dislike ako vam se ne sviđa. Nije problem. Nek samo hoću da, ko hoće nek napiše dole komentar, nek napiše o svom poslu, kako je njemu na poslu i kakve su te cinkare kod vas na poslu. Napišite slobodno. Pa se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav, ćao. Jel kod vas ima šlihtara? Šlihtare! Sram vas bilo šta radite, bre.